Dobro veče. Ja sam Jovan Despotović, građevinski inženjer, hidrotehničar. Ceo sve vek sam proveo na građevinskom fakultetu u Beogradu, radeći i druge stvari. Znači, ne samo ovo. Bio sam savjetnik u vladi u tri ministarstva, 2001. 2. 3. Pravili smo inženjersku komoru i to smo dobro napravili, ali su nam posle naši prijatelji to rasturili. I tako dalje, i tako dalje. Znači, nisam bio samo profesor, to sam hteo da kažem. I vrlo sam pažljivo slušao kolegu Lazića, koji takođe nije bio samo profesor, nego inženjer i sve drugo. Znači, dopada mi se, odnosno dopala mi se ova ideja kad me Marin pozvao, pošto se znamo dugo vremena, da insistirate na struci, i moje mišljenje je da rasturanje struke u ovoj zemlji traje od 1941. vrlo uspešno i da će teško da se vrati na pozicije na koje je bilo 1876. kad su se srpske arhitekte i građevinci i Srpsko lekarsko društvo dogovorili kako da prave kanalizaciju. Pre nego što je napravljen vodovod, oni su već razgovarali o tome kakva će da bude kanalizacija. 10 godina posle Minhena mi smo imali koncept kanalizacije. Znači, nismo mi ni zaostali Balkan, ništa drugo, nego su nas naši prijatelji, rođaci, dede, babe, teče, strine i ujaci zatomljavali i vraćali u 19. ili 18. vek. Mnogo mi je milo što vidim ovde poznata lica, jeli, moju generaciju, ali mi je još milije što vidim mlađe ljude. Ja se celog života, rekao, bavio studentima i 44 godine sam proveo radeći na tome da im otvorim vidike. Nadam se da sam otvorio vidike mnogima, nažalost, mnogi su od Australije, kako kaže Bajaga, od Australije do zapadne obale Amerike i Kanade moji studenti bili, ali nek su živi i zdravi. Ono što mi propuštamo, prodajući vodu jeftino, i za vas prvo pitanje, ja ne mogu toga se oslobodim, kao što bi rekao kolega Lazić, profesionalno deformisan, koliko plaćate vodu mesečno? Da li neko zna? Koliko? 800 dinara plaćate. Vodovod i kanalizacija sve zajedno, na infostanu. Plaćate sigurno 10 puta manje nego mobilni telefon ili 8 puta, manje nego novine, manje nego bilo šta drugo. Manje nego ozbiljnu kafu da popijete u nekom boljem restoranu, recimo, a ne daj Bože, ručak ili večeru. Znači, mi smo uspeli da u tom sektoru potpuno upropastimo zlatni rudnik, to se tako nekad zvalo, u srednjem veku je bunar bio zlatni rudnik. Da ga jednostavno izgazimo, i da ga i dalje gazimo, i vidjet ćete ovde jednake ozbiljne slike koje ću ja sada pokažem. Kolega Lazić je bio diskretan, ali ja sam građevinski inženjer, brutalan, i vi ćete vidjeti ovde neke ozbiljne podatke. Tako je u celoj zemlji. Beograd je malo veći, pa ima malo veće probleme s tim stvarima, ali imaju svi ostali da znate da nije niko pošteđen toga. Teško je u današnje vreme razgovarati sa svetom ako oni vide da perete ulice sa vodom koja je hlorisana, hemijski obrađena, za koju je potrošena struja i radna snaga. Svet nas gleda i kroz to. Ako neko misli da se mi u Briselu ne možemo sporazumjeti zbog jezika, gorko se vara. Ne možemo se sporazumjeti zbog našeg sklopa mentalnog. Ja sam tamo išao 3 godine u ime one vlade. 3 godine nisam mogao da mnoge stvari objasnim, jer nismo mogli da se sporazumimo. Ja engleski dosta dobro znam, ne hvalim se, nego tako pričam ceo život, ali znači mentalni sklop naš je u drugom pravcu naštelovan. Vi morate da počnete da budete realni prema sebi, prema ovoj državi, jer drugu nemate dok ne odete na drugo mesto, i prema onima koji dolaze posle nas. Ja sam se trudio celog života da budem takav koliko se mogu. Naravno, svako ima kapacitete. Ali ono što je najvažnije, ako odete na sajt Svetske zdravstvene organizacije, ne treba znati ni jezik, ni ništa. Samo gledajte karte. Gledajte koliku senku baca Kina i Indija na sve susedne zemlje. Mislite da je put svile napravljen zbog trgovine? Da, ali i zbog ekspanzije. I zbog vode. Jer vode u centralnoj Aziji nema. Šta mislite zbog čega su ovi ratovi? Idite na sajtu Ujedinjene nacije pa vidite misije koje su oni obavili od 1946. godine, od kad je postao Ujedinjene nacije, kakve su sve misije radile. Uvek su bile sa zakašnjenjem i uvek tamo da im se ljudi kobajagi nisu nadali. Uvek je bilo povezano sa hranom i sa vodom.
nikad nije bilo, pa i ovo kod nas je povezano sa hranom i sa vodom, ali nama nema ko to da kaže, mi moramo sami dođemo dotle. Nešto malo sa rudama i tako dalje. Jer Evropa i svet su ispustili Afriku. Sad će Kina da bude tamo. Ja sam u Centralnoj Aziji bio, član sam komisije UNESCO za našu zemlju još dugo vremena, bio sam tamo i gledao sam. Oni ne mogu da shvate, bili su ovde kao naši gosti, da Sava i Dunav protiču tek tako i da ih mi zagađujemo sistematski. To jednostavno, ne postoji jezik na kome to neko može da objasnite. Ali mi dalje uspevamo to da radimo, upreko svemu, upreko zdravoj razumu i tako dalje. Ja sam zato i rekao koleginici Vesni, prvo mora se krenuti od zakona. Naš zakon o vodama je protiv zdrave pameti. Leva obala Save se štiti na jedan način, desna obala drugoj. Kad se setite tamo kako je bilo za vreme poplava, jedni su se hvalili dok im nije došla voda iza leđa, drugi su se malo pokunjili bili pa su se onda oni hvalili kao da voda možda se podeli tako bez pameti. Naravno da ne može. I tako dalje i tako dalje. Znači, sve je to u zaleđu Beograda. Sve je to u zaleđu naših izvora za piće. Znači, vode. Sad ću ovdje vam pokažem dve, tri sličice da vas malo uzbudim. Ali samo ovdje da vam kažem šta su sve problemi. Pre svega, Sava je naša osnovna, jel? Izvorišna zona. Zaštita izvorišta je vrlo traljava. I ovo što je kolega rekao, izvinjavam se što ću da vas ispravim, sada se iz bunara tek 3 kubna metra obezbeđuje, jer su mnogi bunari propali, mnogi su zatomljeni ili opkoračeni s nekim projektima, s nekim betonjerkama, šljunkarama, splavovima, vikendicama. Niko nije pomenuo pitanje, recimo, splavova na levoj obali od Brankovog mosta s donje strane. Pa tu su bunari iza. One zidane kuće su bunari. Znate koliko oni daju vode? Tu je i prva zabluda bila kad je napravljen koncept 52. Ljujić je prvi direktor bio. Ti bunari daju 150 litara, svaki. To je nezamislivo mnogo. Zato što su oni u krečnjaku. A to nije tipično za nas. To je šumadijski krečnjak, aranđelovački mermer i to je stiglo na levu obalu. Oni su poboli srećom u ta tri, ali nesrećom jer su mislili da će svi bunari ostali imati toliko vode. Mi ni to ne čuvamo. Znači, ne zlatni rudnik, nego to je rudnik dijamanata. Mi ni to ne čuvamo. Da li ste čuli da je neko od onih tamo koji ima splavove, koji ima kućice na levoj obali platio neku ozbiljnu kaznu? Ne. A idite sutra, prošetajte se za vikend, pa pogledajte kako izgleda onaj splav koji je bio principalov, koji je potpuno zarasto. Oko njega apsolutno ne prolazi ni mililitar, a kamoli litar do bunara koji je u zaleđu. Da li me razumete? Znači, voda iz Save i voda iz zaleđa ispunjavaju poroznu tu sredinu koja se nalazi s jedne i druge strane obale i odatle se crpi voda. Vidjet ćemo posle. S druge strane, rekao sam ovo, legalno, institucionalno i tako dalje, došlo je dotle da Beogradski vodovod i kanalizacija nema nikakve mogućnosti da nešto uradi. Uzeli su mu pare, uzeli su mu kadrove, sad otpuštaju ljude i za 10 godina tamo više nećete imati s kim da razgovarate o vodi, ni o kanalizaciji. Jer je to uzela direkcija, pa jedan sekretarijat, pa drugi, pa treći. Znači, propisi u Beogradu po tom pitanju ne postoje. Postoje onako kakvi su bili prije 40-50 godina, mislim, u današnje vreme to nema nikakvog smisla. Što se tiče ugrožavanja izvorišta, vidjet ćete slike. Što se tiče grada i predgrađa i ove velike slike koje je kolega pokazao, da, to je veliki izazov za Beograd. Ali ne da sad mi iz Beograda, iz Makiša, snabdemo kao što smo krenuli ka Mladenovcu. To je jedna stvar. Ali nema vode toliko da se snabde sve. Ali zato treba da se pomogne pameću, iskustvom, da se svi ti ljudi snabdeju vodu. Što se tiče dunavske saradnje, mi smo i na Dunavu. Mi ništa ne radimo po tom pitanju. Ja sam pre 2 nedelje bio na Dunavskoj strategiji u Budimpešti. Mi nemamo ni jedan ozbiljen projekat sa Evropom koji nama treba. Svi projekti koji se ovde vozaju, i mi učestvujemo u tim projektima, to su projekti koji trebaju nekom drugom, koji trebaju Evropi. Projekti koje nama trebaju, mi nismo bili u stanju da odnesemo i da kažemo nama je potrebna zaštita izvorišta. Od čega? Od otrova iz Evrope. Od otrova iz Hrvatske, Bosne i Slovenije. Od naših otrova. Takav nam projekat treba. Znači, kad razgovarate sa stranci, morate uvijek da kažete šta treba vama. Neka kažu oni prvo šta njima treba, ali vi morate da kažete nama treba ovo. I onda pravimo zajednički projekat. Nama treba ovo, vama treba ovo. I na kraju ćemo reći šta nam treba, šta nam valja činiti sutra. Evo ga, mi smo na slivu reke Save. Jedina naša reka u ovom trenutku je Kolubara.
Jedina srpska reka je Kolubara. Nijedna više nije naša reka. Sve drugo je pogranično ili malo ili više i tako dalje. Znači, mi imamo jako mali resurs u našim rukama. Zašto je to opasno? Zato što je Evropa napravila takozvane direktive o vodama, koje je izdala 2000. godine, koje zaustavljaju svaki rast. Oni hoće da vrate u takozvano referentno stanje, to je od pre 100, 200, 300 godina, kad su ribe bile bezbrojne, kad su rasle divlje biljke na obalama i tako dalje, jer oni su dostigli vrh. Mi ne možemo to da prihvatimo. A mi smo slepo potpisali da ćemo mi to 100% ispuniti do, ne znam, 2035. Ako me ne vara pamćenje. Znači, vi morate da kritički čitate evropska dokumenta. Jer ona nisu upravljena za nas. I nemojte slučajno da gajite iluziju da neko nas voli, poštuje, da nas favorizuje i tako dalje. To ne postoji u svetu, ne zbog Srbije, ne zbog nas, ne zbog Beograda, nego to u svetu ne postoji. I uvek sebe stavite na prvo mesto, pa na drugo mesto, pa na treće, pa na 156. možda stavite nekog drugog. Ali to ne znači da ne treba svima da radimo. Naprotiv, treba da radimo, ali da vidimo šta su naši interesi. Dakle, mi smo napravili ovo, to je prvo što je Zoran Đinđić potpisao, ako se sećate, u decembru mesecu, mi smo to razradili, napravili tu komisiju koja se sediše u Zagrebu, imamo velike potencijale da radimo, ali slabo radimo. Druga stvar, evo kako izgleda naše izvorište, malo je slika izvrnuta da biste videli sve ovo od početka do kraja. Gde se mi nalazimo? Mi se nalazimo na najfantastičnijem mestu na svetu. Kad dođu ljudi iz sveta i vide Savu i Dunav, i vide naše zaleđe, i vide Avalu, i vide to, oni misle da je to crtani film. Oni ne veruju da je to tako. Pa šta bi Beč dao da ima ovakvu vodu? Šta bi Budimpešta dala da ima ovakvu vodu? Ali oni su od onih malih Noe Dunava i Dunava ili ne znam Dunava u Budimpešti napravi čudo. Mi još uvek ništa nismo napravili. Znači, ova ljubičasta linija, pogledajte, to je šira zona zaštite beogradskog izvorišta. Naravno, ne možete ograničiti izgradnju u toj široj zoni, ne možete ograničiti male privredne aktivnosti, ali pod kontrolom, ali zato u ovoj zelenoj zoni ne smije da se radi ništa. E sad vi što kažete, pa nemojte da pričate bez veze, tu se radi svašta. E pa to je ono gde mi moramo da intervenišemo. Prvo, da vidimo šta je dozvoljeno po zakonu. Ako zakoni nisu dobri, da vidimo šta treba se uraditi. Prva i neizostavna stvar, jer za to mogu se dobiju neograničena sredstva, da se prati, takozvani monitoring da se vodi. Svaki bunar mora da ima svoju ličnu kartu, svoju cevku koja se zove piezometar da prati, da ne biste po bunaru tamo pravili svašta, ima pumpa, ima struja, ima svega i svačega. Znači da pratite kako on diše, kako se menja njegov kapacitet, kako se menjaju parametri kvaliteta, jer to je slika celog okruženja oko ove zone. Postoje neka izreka tamo stara latinska, što god radio, ogleda se u vodi. Znači, što god mi radili na ovom području, to završi u našoj čaši. I na to morate da mislite stalno. I kad izdajete dozvole, i kad urbanisti određuju neke zone, i kad arhitekte, građevinci, mašinci, električari projektuju. Što god radili, to završi u našoj čaši vode. Ali pazite šta se ovde dešava. Ove tačkice su bunari. Verovatno vidite, ali evo ja ću još jedan put da to malo... A, pardon. Pardon. Ovo je sve isto, samo malo drugačije. Znači, ovo su bunari, pogledajte. Evo, duž jedne obale, oni idu skroz do termoelektrane Nikola Tesla, kilometar nizvodno je prvi bunar. Ovo je sad s desne strane i ovde imate ovde. Čak imate i ovde cevaste bunare koji još uvek funkcionišu, a oni su, tu je skoro bila ona Cigan Mala i Smletište i tako dalje. Sad je to malo raščišćeno. Ali zato ovde imate kompletnu novu industrijsku zonu. Ovde imate pokopane rezervoare nafte i benzina. Imate nelegalne parkinge koji su na 10 metara od reni bunara. Samo jedan detalj. Ako se prospe nafta, 5 litara, 5 kila nafte, kad menjate filter, recimo i promenite ulje i prospete to, to neće da stigne možda ni za mesec dana. Ali kad stigne, vi to ne možete više da očistite. Period raspada je 25 do 30 godina. Vi taj bunar sa 20, 30, 50, 100 litara otpisujete. Jel mislite? A? Što god. Mi smo sad napravili jedan mali sistem, aj malo se pohvalim u mojim godinama, smijem da se hvalim, jel? Koji će da zaštiti ovo od incidenata. To se sad radi na mostu na Ostružnici. To smo uradili. Uradili smo na mostu Gazeli, uradili smo
toplovodni most kod tenta, to smo radili, pa su pokrali svu opremu i tako dalje, valjda će da vrate, ali hoću da kažem, pokušavamo nešto da uradimo, ali je to mnogo malo. To je mnogo malo. Vi imate ovde deponije, znači ne samo šljunkare, to jeste strašno, ali nije. Imate deponije i otpade metalnih industrija, Brodo Impex, Plovput i razne druge firme, privatne, PIM, Mostogradnja, imaju svoje deponije otpada metalnog. E sad kaže, u vodi za piće nije ograničavajući parametar gvožđe. Da, ali uz gvožđe ide hrom šestovalentni koji je kancerogen. Idu drugi metali koji su opasni uz gvožđe i u sve to. Što se inače ispira sa kolovoza, sa mostova, zato smo apostrofirali ovde mostove, vidite su mostovi naglašeni. I mi ih sad intenzivno pratimo. Moram da kažem da pohvalim Puteve Srbije, Mostogradnju, Srbija vode, mi smo zaista 20 godina pritiskali i uspeli smo da napravimo 3 projekta. Mislim, osedeli smo toga, ali smo ponosni. Dobro, e sad, znači, u ovoj užoj zoni, ponavljam, ne bi smelo da se radi ništa bez kontrole. Sem da se gradi novi grad i vodeni metro. Znate na šta mislim. Šalim se, ovde je napravljena ranžirna stanica. Evo ovde, evo je ovde. Znači, ovde je napravljena ranžirna stanica. Evo u ovom delu ovde. Znači, tu stoje neki vozovi, raspadaju se, mislim, propadaju i tako dalje i tako dalje. Tu se planira unimodalni transport, odnosno jedinica za prepakivanje, transport i sve vodenog transporta železničkog i drumskog. Jer sad tu prolazi autoput, on se vezuje s jednim i s drugim autoputem. Šta će biti od toga? Vidjet ćemo. E sad, ono što sam hteo da vam naglasim, evo to je ovo što sam rekao. Znači, ovo su sad deponije. Ovo nije nikakav proizvodni pogon da kažete izgubit će ljudi posao ako to zate. To je deponija. Znači, mi smo dozvolili da na 50 metara od bunara, koji snabdeva s 30, 40, 50, 100 litara u sekundi, ukupno 3 kubika u sekundi trenutno, sa tendencijom opadanja. I ako se ovako nastavi, za 10 do 15 godina, 100 litara je prosečno procenjeno da se gubi, za 10 do 15 godina to će biti pola, Beograd neće imati vode. Vi što kažete, pa gde može to da bude pored Save i Dunava? Pa ja vam kažem, ako se nastavi ovako, tako će biti. E sad, ono što je vrlo bitno, ovo još jednom da istaknemo, znači pogledajte ovu desnu sliku, to je izvorište beogradsko. To je zlatan rudnik na kome mi hoćemo da radimo što je nama volja. Znači, nemojte da gledate samo one splavove i samo kućice i samo putevi i samo ulici. Ne, ovo treba da gledate, ovu desnu sliku. To je ono što mi imamo. Za to bi Moskva dala, ne znam, ciklione, kad bi imala tako nešto. Za to bi mnogi drugi gradovi dali nezamislive iznose i da se presele ovde, a mi tamo, jel? Ali mi to ne koristimo. Veliki je problem što mi samo pričamo. I mi pričamo da mi radimo multidisciplinarno, mi ne radimo. Da radimo legalno, mi ne radimo. I znači, najveći zadatak će biti, Bože zdravlja za Vesnu, da ovo utera u red. Naravno, to će biti mnogo teško, mi smo teški ljudi, teške institucije, teška istorija, ništa nije lako, ali jednostavno da počne da se beleži. Kada bih vam kazao da od ovih izvornih voda koje se flaširaju, država naplati samo 2% od onoga što treba da naplati. Šta biste vi rekli? Da mi svima njima guramo pare u džep svakog dana kad kupimo flašu, evo recimo ove vode, koje god. Ne znam tačno koje plaća, ko ne plaća. Rusi kad su dolazili, dobijali jazak vodu na Fruškoj gori, kažemo, ne bavimo se vodom ljudi, mi to ne radimo. Oni kažemo, uzmi džabe bre. I oni su dobili izvor jazak vode na Fruškoj gori. Pa čekajte. Da li biste vi vašoj babi ili teči poklonili tako nešto? Pa ne biste. Jedna od najkvalitetnijih flaširanih voda u Srbiji. Jeste. E sad, ova realna ugroženost beogradskog izvorišta je iz sledećih razloga. Stihijska izgradnja, demografska potpuna neuređenost, infrastrukturna neuređenost, sanitarna kontrola je nemoćna, ona zabrani ovi rade, zabrani rade i tako dalje. Šljunkare, betonerke, parkinzi, depoji, skladište, rezervoari, vikendici i splavovi. Ne znate ko je gori od njih. Koga god da napadnete, pogodili ste. Ali mnogo ih je. Ako se institucionalno to ne reši,
ako se ne pokrene jedna ozbiljna akcija na nivou Beograda, mi nemamo šanse da se izborimo s tim ni za 5 ni za 10 godina. I na kraju, ono što sam rekao na početku, mi smo na slivu Dunava. Mi imamo fantastične mogućnosti. Pre dve nedelje, kolege su to je videle, pa su verovatno i zato između ostalog mene pozvale, Mađari su došli ovde, hoće zajedno s nama da rade. Oni imaju isto Reni Bunare koji mi u Budimpešti, hoće da rade s nama, otvorite malo, podignite pogled, ima mogućnost da se sarađuje i sa Mađarima, i sa Hrvatima, i sa svima drugima, ali mi treba, po mom skromnom mišljenju, sarađujemo s boljima od nas. Ako se mi sad stalno pravimo važnije, smo mi najpametniji i tako dalje, nićemo dobijemo evropske pare, nićemo mi nešto da napredujemo. Znači, sad da li je bolje biti ovaj, kako kažem, prepotentan i ekskluzivan i tako dalje, ili dalje bolje biti malo bolji za Srbiju, a malo i za Beograd, a malo manje za sebe, vi to sad odredite. Ja vam se zahvaljujem i ako ima neki pitanja, izvolite.